Večeras ćemo govoriti o lepotama našeg kraja, našeg zavičaja, o svemu onome što naš zavičaj nudi, a što možda mi nismo ni svesni, se to nalazi u našoj blizini, upravo iz razloga što ga nismo u dovoljnoj meri istražili. Govorit ćemo o knjizi našeg sugrađanina, lepa, zanimljiva i manje poznata mesta u pirotskom kraju. Knjigu je napisao Goran Mitić. Knjiga objavljena u maju ove godine i imala je svoju promociju u četvrtak, mislim da je tačno 6 meseci od tada. I ti si tada predstavio knjigu možda porodici i užoj prijateljima, da. Pa smo evo došli na ideju da predstavimo malo i široj javnosti, tako da ćete na kraju večeri imati prilike da porazgovarate sa autorom, jer verujem da većina vas u publici ima knjigu da je pustila da prelista ili pročita, pa možete da postavite pitanje ili pak da date neku sugestiju.